pogine. A cika. Mora biti memorisan stavio. I ti sad naš vređe. Možda zamudemo, Anto. Anto djete. Govorči se. Mišo dobar, Mišo bolji njegov kad je došao. Ne, Mišo došao sad sve. Majke mu, on bolji njega je bio. Mišo nije kao cura, gledaj ga. Došao sem, sad iz početka idemo. Matori moj. Matori. Matori ona. Evo, na YouTube ide. Bez mene. Ne, sve zajedno. Da zajedno, ne mogu. Sutra ćeš, vidit ćeš sutra. Ej! Da ja menjem mjesto. Čekaj, ovi dvojicu da uhvatim svećnika. Vidi oni kako klapaju tamo. Ja i moj sestrić. Ujak i sestrić. Hasaju pljesku. Čekaj, auto sad dođe moja.